Dobar dan, ovo je 1 na 1, moje ime je Danica Vučinić. Da li su rebalans budžeta i promene zakona o budžetskom sistemu protiv kojih su stranke koje čine pokrajinsku administraciju nastavak višegodišnje sage o odnosu centralne vlasti prema Vojvodini ili će ovoga puta taj odnos biti rešen kroz najavljeni susret Pajtića i Dačića u narednim nedeljama? Šta je to toliko protivustavno u novim predlozima zakona o budžetskom sistemu da se iz Novog Sada najavlja žalba Ustavnom sudu? Ali ako je i dosadašnje finansiranje bilo uvek ocenjivano od dela partija Vojvodine kao nesaglasno sa odredbom Ustava od 7%, zašto do sada nije bilo žalbi Ustavnom sudu? Zašto je Vojvodina tema o kojoj se konstantno debatuje na dnevno-političkom nivou? Da li činjenica da nova vlada predlaže promenu obračuna finansiranja Vojvodine govori da ona ima manji osjećaj za autonomiju od prethodne? U kojoj meri su partije u samoj Vojvodini saglasne oko toga, a kako treba da izgleda regija? Teško je reći koje je od ovih pitanja ključno za razumevanje odnosa Beograda i Novog Sada, ali možda još važniji odgovor na pitanje, a zašto Beograd i Novi Sad na političkom nivou deluju kao suparnici umesto da se ponašaju kao saradnici? Ovde je šef poslanika Saveza vojvođanskih Mađara u Skupštini Srbije, gospodin Balin Pastor. Dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste ovde. Pre svega, a bit će tema naravno finansiranje Vojvodine, nekoliko samo trenutak kada se zadržimo na događaju koji je u izvesnom smislu postao događaj ovog vikenda, a to je tuča u Novom Sadu u kojoj je navodno učestvovao i lider Lige socijaldemokrata Vojvodine. I kako ste vi razumeli ovaj incident? Jer vidim da su se političari masovno uključili u komentarisanje, naročito iz vladajućih krugova. Ja ne spadam u te političare, ja se time ne bavim. Niti sam tužilac, niti sam sudija, niti sam policajac. Ono što znam jeste da ukoliko se neko bavi javnim poslom, onda treba da pazi gde se pojavljuje i šta radi. Da. Sutra je glasanje o rebalansu budžeta i o zakonu kojim se menja budžetski sistem, o zakonu promene zakona o budžetskom sistemu. E sad, da li su ove dve stvari u korelaciji? Vi glasate i protiv rebalansa budžeta i, koliko sam razumela, protiv promene zakona o budžetskom sistemu. Ali zar ovaj rebalans, prema objašnjenju koji su stigli iz vladajućih krugova, pre svega od ministra financije, nije faktički prepisana stavka iz budžeta ili prethodnog rebalansa, kada je reč o finansiranju Vojvodine? Jeste. Za razliku od prethodnih godina, kada je problem bio predlog budžeta i predlog rebalansa, ovom prilikom to nije glavni problem. Glavni problem jesu predložene izmene zakona o budžetskom sistemu. Nismo se previše ni bavili rebalansom, baš zbog toga što će se ovaj rebalans primenjivati 3 meseca. Znači, to nije ključno. Ključan je zakon o budžetskom sistemu. Razumem. Pustit ću vas da objasnite zakon. A zašto onda glasate protiv rebalansa? Ako je isto? Po defoltu, jer ste u opoziciji ili imate drugi razlog? Ne, imamo mnoštvo razloga. Što se tiče rebalansa, jedina je svetla tačka agrarni budžet. Stvarno se povećavaju izdvajanja za poljoprivredu, što je odlično, ali se suočavamo s ozbiljnim deficitom. Ništa nije urađeno da se taj deficit smanji. Nažalost, taj deficit je još veći nego što je bio u decembru prošle godine. Na to je ukazao i Fiskalni savet. A sa druge strane, ako želimo da vežemo ovo pitanje za finansiranje Vojvodine, moram da kažem da su ta sredstva koja su bila planirana za finansiranje Vojvodine realizovana u izuzetno malom procentu. I to je razlog zašto ste protiv rebalansa. Zašto ste protiv zakona o budžetskom sistemu? Ove izmene i dopune na perfidan način onemogućavaju sve nas da u budućnosti izračunamo koliko bi Vojvodina uopšte trebala da dobije iz budžeta Republike. Ustav Republike Srbije kaže da budžet Vojvodine iznosi najmanje 7% republičkog budžeta. Tu može da se sporimo da li to treba da računa od prihodovne ili od rashodovne strane. Bilo je i tih rasprava prethodnih godina. 2010. je izmenjen zakon i od tada, nažalost, treba da računamo od prihoda i znalo se kolika je osnovica. Prema ovim izmenama i dopunama nećemo znati da utvrdimo koliko ta osnovica iznosi. Ali gospodin Senić, koji je državni sekretar u Ministarstvu financija, objašnjava da je upravo suprotno, da ćete sada moći da planirate, s obzirom na srednjoročni plan i punjenja budžeta od poreza, da će Vojvodina moći da planira svoje, da kažem, prihode i visinu koju će dobijati iz budžeta.
Predlažem da izvadimo... Ko ne govori ovde sad istinu? Predlažem da izvadimo digitron i da pređemo na teren brojki, cifri. Znači, prema starom sistemu, kako se to do sada računalo, to se računalo, znači ta 7% se računalo od prihoda i primanja od prodaje nefinansijske imovine. To je trenutno 829 milijardi dinara. Dobro. Gospodin Dinkić i gospodin Senić govore da će se to u budućnosti računati od poreskih prihoda. Poreski prihodi sada iznose oko 700 milijardi dinara, znači imamo umanjenje od koliko? 129 milijardi dinara. Ali računaju na povećanje PDV-a? Računaju na povećanje PDV-a i gospodin Dinkić kaže da sljedeće godine možemo da računamo na 820 milijardi dinara što se tiče primanja od poreza. Znači, to je 9 milijardi manje nego što je danas. Znači, to je umanjenje od 9 milijardi u odnosu na sadašnjost. Ali nije to najveći problem. Najveći problem jeste da u zakonskom predlogu ne piše ono što kaže gospodin Senić, znači i gospodin Dinki. Znači, tamo ne piše da će se računati od poreskih prihoda, nego piše nešto drugo. Tamo piše da će se računati od rashoda koji se finansiraju iz poreskih prihoda. Dobro. Ti rashodi mogu biti šta sve? Ti rashodi mogu da budu svašta. Glavni je problem što se troškovi dele u rashode, izdatke i troškove zaduživanja. I postoji mesto i postoji način za mahinacijama, jer se određene stavke mogu da se knjiže i kao rashodi i kao izdaci, a računaće se samo rashodi. Znači, u budućnosti postojeće svega dva, tri čoveka u državi, u Ministarstvu financija, koji će znati koja je ta osnovica iz koje se računa tih 7% po ustavu. A u čemu vi vidite razliku, s obzirom da ste i do pre 6 mjeseci, kada je bila prethodna vlada, kada se usvajao budžet za ovu godinu, krajem prošle godine, rekli i ovo nije ustavno. Također ste koristili termin neustavno ili nije u skladu sa ustavom. Jeste, ali sad sistem nije u skladu sa ustavom. Tada računanje i tada planiranje sredstava nije bilo u skladu sa ustavom, jer se jednostavnom računicom mogu utvrditi da li se ustav poštuje ili ne. Sad se perfidnost ogleda u tome da neće biti moguće ni da se izračuna koliko bi Vojvodina uopšte trebala da dobije, ali je izvesno da će se ta osnovica drastično smanjiti. Ali i tada ste koristili argument mi ne znamo koliko ćemo dobiti, je li tako? Jeste. Nikada ne znamo koliko ćemo dobiti. Da li želite, kada koristite reč perfidnost, da kažete da od ličnih nahođenja nekog u Beogradu zavisi koliko će Vojvodina dobiti? Da li to želite da kažete? To želim da kažem, ali ne koliko će dobiti, to je bilo tako do sada, nego koliko će biti planirano. I uopšte nećemo moći da dokažemo kao što smo uspevali prethodnih godina. Sad je drugo pitanje da li smo ubedili neke ili nismo. Ali smo mogli na osnovu cifri, na osnovu brojke da dokažemo da ustav nije poštovan. Sada nećemo znati šta je osnovica i kolika je osnovica. Koliko sam razumela, najavljeno je da ćete se žaliti Ustavnom sudu. To se čuje iznova, to je premijer Pajtić rekao, upravo oko ovog računa za to šta ide Vojvodini. I Savez vojvođanskih Mađara, koliko sam razumela, se slaže sa tim. Koliko sam razumela, se slaže sa tim, je li tako? Tako je. Ja sam rekao da sam izuzetno srećan i stvarno jesam, što gospodin Pajtić kao predsjednik vlade Vojvodine konačno počinje da se bavi zaštitom finansijskih interesa autonomne pokrajine Vojvodine. On je najavio inicijativu za ocenu ustavnosti i mi smo rekli da to podržavamo. Slažem se, ali koliko inicijativa za ocenu ustavnosti kada je reč o finansiranju Vojvodine je Savez vojvođanskih Mađara podneo Ustavnom sudu do sada? Nismo podneli ni jednu. A zašto? Nismo podneli zbog toga što je budžet specifična stvar koja važi za jednu godinu. Koliko je Ustavnom sudu trebalo vremena da donese odluku o bilo kom pitanju, više godina. Dobro, ali ovdje govorimo principijelno, a ne o tome koliko treba Ustavnom sudu. Pričamo principijelno, ali smo mi uvek želeli da se sporazumemo sa koalicionim partnerima i da se izborimo za ta sredstva za Vojvodinu. Pa dobro, ali to znači da vaša principijelnost zavisi od vašeg ličnog odnosa prema onome ko sedi u vladi Republike Srbije. Dakle, dok je Demokratska stranka sedela u vladi, vi niste se žalili Ustavnom sudu. Nećemo ni sada. Sad ne sedi, pa kažete podržavamo. Gospodin Pajtić će kao predsednik vojvođanske vlade
podneti inicijativu u kojoj i mi sedimo, tako je. I to će pa ni on lič građanin koji podnosi slažem inicijativu. Slažem se i to će biti, ali Demokratska stranka ima većinu u vladi autonomne pokrajine Vojvodine i do sada nije bilo ni teoretski zamislivo da, da se vojvođanska vlada obrati Ustavnom sudu. Sada kada je Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije i Ujedinjeni regioni na vlasti u Republici, sada se gospodin Pajtić seti te mogućnosti iz Ustava Republike Srbije, član 187. da kada vojvođanska vlada misli da je ugroženo nekim zakonom pravo Vojvođana na pokrajinsku autonomiju, može da se ubrati sudu. Ja sam to pozdravio i rekao sam ima apsolutnu podršku. Ali ste se setili isto kao i gospodin Pajtić da Ustavni sud postoji u ovom slučaju, čim pozdravljate tu inicijativu? Mislim, da li je meritum odnosa prema Beogradu i za vašu partiju zapravo Demokratska stranka u ovom slučaju? Ne. Meritum je vlada autonomne pokrajine Vojvodine. Pa zašto niste tužili onda Ustavnom sudu u prošlom sazivu vladu Republike Srbije, odnosno rešenja koje su davali, ako nije to? Pa koliko se ja sećam, i u prošlom mandatu je gospodin Pajtić bio predsjednik vlade Vojvodine. Pa znam li, ja pričam sad o politici Saveza vojvođanskih Mađara, ne o politici Bojana Pajtića. Da, jeste, slažem se, ali kažem, mi podržavamo inicijativu pokrajinske vlade. I zbog toga smo pozdravili tu inicijativu da se on obrati Ustavnom sudu. Kada kažete da je ovo perfidno rešenje i da od ličnog nahođenja će zavisiti, zašto bi bilo ko u Beogradu, u vladi u Beogradu, imao bilo šta protiv da Vojvodina dobije svojih zasluženih ili ustavnih 7% koliko i pripada? Jer koliko nazirem, vi hoćete da kažete da ovde je reč o politici, a ne o ekonomiji. Ili ja ne razumem? Ovde je reč o politici i zbog toga smo mi podneli amandman i predložili smo da ostane, da ta metodologija računanja ostane ista. Sada je pored nas amandman na taj član podnela i Liga socijaldemokrata Vojvodine i Demokratska stranka, što se nije dešavalo prethodnih godina kada je gospodin Cvetković bio republički premijer. Ali se ti amandmani razlikuju. Naprimjer, Liga je predložila da se 7% računa iz rashoda. To je, nažalost, nerealno. I mi se nikad nismo bavili nerealnim stvarima. Ali mislimo da bi bilo realno da se računica izvede onako kako je to bilo po zakonu koji će važiti još nekoliko dana. E sad nam samo recite o razlike u efektima. Da u onog trenutka kada bude stupio na snagu taj zakon i njegove promene i kada se bude računalo po novoj računici ono što treba da pripadne po Ustavu Vojvodini, u čemu će biti razlika u efektu kada je reč o sredstvima? Koja je to razlika koju ćete dobijati, dakle, manja suma novca koliko razumem nego što sada dobijate? Kada govorimo o vladi Vojvodine. Malo pre sam iznao. Sada, da se govori o ovom trenutnom budžetu, odnosno rebalansu, umjesto 829 milijardi, osnovica bi bila 700 milijardi. Znači 129 milijardi. Jeste, razlike. Šta će to, kako da kažem, kakav će to efekat imati tih 100 i nešto milijardi razlike na Vojvodinu? Zavisi koliko će u praksi Vojvodina dobiti, a to ćemo moći na neki način da ustanovimo uvek krajem godine. Ukoliko Vojvodina neće dobiti ni 2% kao što je bio slučaj prethodnih godina ili 3%, onda neće biti, nažalost, razlike. Ali postoji razlika u tome što sada nećemo moći da izračunamo ni koliko bi trebala Vojvodina da dobije, jer, opet da kažem, nećemo znati šta će se knjižiti kao rashodi, šta će se knjižiti kao izdaci. Ja verujem da mi ne možemo znati. A otkud ideja da ćete vi moći bolje da planirate? To ste sigurno čuli, to objašnjenje. Čuo sam, naravno. A otkud mu ideja? Ko je sad tu, kako da kažem, ko govori istinu, a ko govori neistinu? Pa ko je govorio istinu i neistinu prethodnih godina kada smo se ubeđivali da li Vojvodina dobija ili ne dobija 7%? Uvijek se ispostavilo na kraju godine da smo bili u pravu. Hoću da pitam sledeće. Kažete da to ima veze sa politikom. Sa kakvom politikom? Da li neko u Beogradu želi da osiromaši Vojvodinu, da ne da novca Vojvodini, da građani i građanke Vojvodine budu, ne dobijaju transferna sredstva? Kada kažete da ima veze sa politikom, prvo mi pada na pamet to. Ima i toga, jer postoji ogromno nerazumevanje pojma autonomija. I mi se suočavamo prethodnih nedelja, pa čak i meseci i godina,
sa tvrdnjama da Vojvodina uopšte nije ni potrebna, ali da ja objasnim zašto postoji autonomija Vojvodine, zašto ne postoji autonomija, ne znam, Istočne Srbije. I mi uvek kažemo da je to ustavna kategorija. Može da se promeni ustav, ali treba da se nađe onda dovoljna većina za to. Kako, čime objašnjavate da bilo ko u vladi Srbije, jer te partije koje su u vladi Srbije, oni imaju svoje ogranke i u Vojvodini, je li tako? Dakle, žive neki ljudi koji su članovi tih partija i u Vojvodini. Bi želeo da naudi Vojvodini time što će i dati manje sredstava nego što je u političkom smislu. Čime to objašnjavate? Toga je bilo, zašto? Toga je bilo prethodnih godina, pa upravo zbog toga što postoji ljubomora u odnosu na Vojvodinu, ali nažalost to više nije osnovana jer je Vojvodina nedovoljno razvijeno područje i region po Zavodu za statistiku Republike Srbije. To je jedno objašnjenje. A drugo je objašnjenje što moram da kažem iskreno i otvoreno, da je u uslovima ekonomske krize izuzetno teško ispoštovati taj član Ustava Republike Srbije koji govori o finansiranju Vojvodini. Ali bi onda ja predložio vladi Republike Srbije, to sam predlagao i u prethodnom mandatu, da kažu otvoreno, jasno, glasno i iskreno. Vi ste u pravu, ali je ekonomska kriza, postoji problem sa deficitom, mi to ne možemo da ispoštujemo, ajde da vidimo neko rešenje. Ali se ne ali govori o tome. Zašto onda sumnjate odmah u startu u političke motive? Zašto? Možda je to u pitanju. Jeste li pitali da li je to? Ali onda to treba da se, pa bio je gospodin Senić kod vas, jer govori o tome, nije. On je govorio o tome da će Vojvodina dobijati još više sredstava nego što je... Pa ja vam uporno sada to citiram i da ćete moći da planirate, mislim. Pa gledao sam i ja emisiju, zbog toga kažem. Nije rekao ovo što sam malo pre predložio vladi da se kaže. Imamo problem sa makroekonomskom stabilnošću, ekonomska je kriza, ogroman je deficit, ne možemo to da ispoštujemo, ali ćemo se truditi, ajde na zajednički da iznađemo... Da li je ekonomska kriza ili je politika? Malo pre kažete politika je. Da li je ekonomska kriza ili je politika? I jedno i drugo. Teško, znači i da žele, teško je to ispuniti, ali to nikoga ne treba da interesuje pošto je to u Ustavu zapisano. Ili poštujemo Ustav ili ne poštujemo Ustav. Ustav ne treba čitati samo do preambule i Ustav ima 200 i nekoliko članova, treba da se poštuje ako želimo da se nazivamo civilizovanom zemljom. Dobro. Kojoj vlada pravo, a ne neki pojedinci. Dobro. I sami ste pohvalili Dačića da je u ekspozeu vi lično pomenuo autonomiju Vojvodine, je li tako? Da. I da se decidirano odredio prema tome da, gde, u čemu sada vidite problem, on je ipak premijer. Dakle, on je predsednik vlade u čije namere vi sumnjate. Ne sumnjam u namere Dačića. To će se pokazati za nekoliko dana ili eventualno nedelju dve. Ja se nadam da će do toga što ranije doći, kada će otići u Novi Sad, sesti sa predsednikom pokrajinske skupštine, sa predsednikom pokrajinske vlade i da vidimo koje su namere vlade Republike Srbije u odnosu na rešavanje problema u vezi Vojvodine. Ali tu postoji jedan problem. Ne znam da li ste vi čuli ikoga iz Srpske napredne stranke, govorimo o članovima vlade, ili Socijalističke partije Srbije da kažu i reč u vezi ovih problema o kojima mi razgovaramo 10 minuta. Nismo. Nismo čuli ni reč. Znači, ovo... Šta očekujete da vam kažu iz Socijalističke? Ja aludiram na to da je, nažalost, čitava ova problematika posmatrana od strane vlade Republike Srbije na način da je to pitanje za ministra finansija i da niko drugi sa tim nema veze. Čekajte, to je apsolutno pogrešno. Ako ministar finansija izađe sa predlogom rebalansa ili predlogom koji je vlada utvrdila, izmena zakona koji je na skupštini, valjda ta vlada stoji iza tog ministra finansija. Možemo da pretpostavimo, mislite... ali nismo čuli ni jednu reč od ostalih koji sede u toj vladi, a predstavljaju neke druge stranke ili dolaze iz nekih drugih stranaka, da se pravilnije... A šta mislite da izađe Vučić i da kaže ja se s Dinkićem ne slažem ili Dačić da se ne slažem ili da se podržavamo Dinkića? Pa valjda vlada da je... Pitali ste me za Dačića. Ja sam rekao, pošto se nije izjasnio o ovome, ni on ni drugi ministar iz Socijalističke partije Srbije, to se odnosi i na Vučića i na ministre iz Srpske napredne stranke, mi ne znamo šta su njihovi stavovi. Ali se nadamo da ćemo čuti za koji dan kada će Dačić otputovati u Novi Sad i sesti sa najvišim pokrajinskim zvaničnicima. E sad, Dačić je to isto najavio i rekao tada ćemo se dogovoriti oko odnosa vlade u Beograd, centralne vlasti i dakle, Novog Sada i Beograda. I ono što je moje sada tu pitanje, da li odnos Beograda,
prema Novom Sadu ili Novog Sada prema Beogradu treba da zavisi od ličnog dogovora dva političara ili tri političara, ili to treba da se bazira na nečem drugom? Pa naravno. I od toga da li je tog jutra Dačić ustao raspoložen ili Pajtić ustao raspoložen? Naravno da treba da zavisi, da treba da se nađe sistemsko rešenje. Ali imamo dva. A zašto se ne nalazi? Imamo tri problema. Prvi se odnosi na neprimenjivanje i nepravilno primenjivanje zakona o javnoj svojini. Drugi problem imamo sa zakonom o nadležnostima, a treći problem je nedonošenje i nepostojanje zakona o finansiranju Vojvodine. Ja sam rekao još pre mesec dana da predlažem da najviši državni i pokrajinski funkcioneri sednu i da se dogovori šta će se dogovore, šta će se dešavati u vezi ovih pitanja. To sam rekao zbog toga što je postojala i druga alternativa u takozvanom autonomističkom frontu. Ja mislim da je dogovor i razgovor, ukoliko je moguć, uvek bolji način nego da sad, ne znam, uzmemo motke u ruke i krenemo traktorima na Skupštinu Republike Srbije. A vi verujete to nije naša namera, ne, naravno. Ja to razumem, ali da li verujete da je atmosfera došla do toga da se o tome razmišlja? Ne. Ali su postojale stranke koje su pre mesec dana, doduše sad se bavi nečim drugim stvarima, ali koji su najavljivali formiranje autonomističkog fronta. I upravo iz ovih razloga. A zašto mislite da bi autonomistički front krenuo u traktorima odmah? Pa ne znam šta bi. Možda bi formulisali zahteve koji bi predali Skupštini Srbije ili ne znam kome. Pa dobro, to su mogli. Danas istoričar Kovač, verovatno ste čitali taj intervju u Novosadskom dnevniku, isto pominje, pominje, govori o širem građanskom i političkom frontu otpora, pozivajući se na iskustva od 35. Pa jeste vi razumeli da on govori o nasilju ili da govori o formulisanju, da kažem, nekakvih stavova? Ne, ja kada sam pre mesec dana govorio o ovoj temi, ja nisam komentarisao izjavu gospodina Končara, profesora Končara, nego izjavu gospodina Čanka. I tada sam ja rekao da mi vidimo rešenje u razgovoru najviših državnih i pokrajinskih funkcionera. Ja sam se nadao da će do tog razgovora doći ranije, a se nadam da će doći za koji dan, pa ćemo videti šta će biti postignuto. Ako se, na primer, postigne dogovor u Novom Sadu, da do kraja godine vlada Republike Srbije u saradnji sa pokrajinskom skupštinom predloži zakon o finansiranju Vojvodine, to je jedna stvar i jedno rešenje. Ako se do toga ne dođe, onda je to neko drugo rešenje, ali se nadam da da postoji i namera gospodina Dačića kao premijera da idemo ka rešenju. Ja sam tako razumeo njegov ekspoze kada je on govorio o Vojvodini. Dobro, ali gde sad vi vidite nameru, u čemu vi sad čitate nameru gospodina Dačića da se ide ka rešenju koje bi odgovaralo, recimo, Vojvodini? Ne mislim samo sadržinski, nego da prosto da se ide ka nekakvom rešenju, da se nađe nekakav zajednički jezik. Ako kažete da on sada ćuti i ništa ne govori kada je reč o ovim rešenjima koje iznosi ministar financija, gde vi vidite njegovu sad? To više govori o principu funkcionisanja ove vlade koja se ni u čemu ne razlikuje od načina funkcionisanja prethodne vlade, znači to je taj feudalni princip. Ne mešamo se u resore drugih strana. Da. E sad, šta je to što bi za Savez vojvođanskih Mađara bila tačka kad bi se otkočila ta priča oko odnosa prema Vojvodine? Šta bi vama to, da li je to zakon o finansiranju, da li je to nešto drugo? Da li je to sama činjenica da bi se doneo zakon ili bi rešenja u njemu morala biti u skladu sa onim što vi želite? Ili bi morala da se traži kompromis? Znači, ove tri stvari koje sam spomenuo. Ključna je stvar donošenje zakona o finansiranju Vojvodine. Treba da se vidi da li postoji politička volja u ovom trenutku ili u nekoj doglednoj budućnosti za donošenje tog zakona. Nažalost, prethodne 4 godine te političke volje nije bilo. To je jedna stvar. A zašto mi razgovaramo o političkoj volji? U situaciji kada imate ustav, kada imamo, ne znam, rešenja, zašto se razgovara o političkoj volji? Ili o sastanku dva političara posle kog će sve da krene nabolje ili neće? Zato što smo realni ljudi i vi i ja, zbog toga. Jer inače, ako gledamo po Ustavu do kraja 2008. godine je trebalo doneti zakon o finansiranju autonomne pokrajine. Ali ajde ovako da obrnemo priču. Da li biste vi rekli da u Vojvodini postoji konsenzus vojvođanskih partija i ogranaka partija
koje imaju centrale u Beogradu, jer to su ljudi koji žive tu u vašem i našem komšiluku, o tome kako treba da izgleda ta Vojvodina. Taj konsenzus ne postoji, niti je ikada postojala, ali sada imamo drugu situaciju. A kako onda da znamo šta Vojvodina želi od Dačića i od centralne vlade? Pa zato što imamo institucije, imamo pokrajinsku skupštinu, imamo pokrajinsku vladu. Zbog toga sam malo pre rekao i u vezi tužbe, odnosno inicijative za ocenu ustavnosti o kojem je gospodin Pajtić govorio. Ne treba stranke time da se bave, treba institucije. Postoji po ustavu organ koji je nadležan da se obrati Ustavnom sudu kada smatra da je ograničeno ustavno pravo građana u Vojvodini na pokrajinsku autonomiju. I sada, postoji pokrajinska vlada, postoji pokrajinska skupština, treba da se na sednici pokrajinske skupštine stranke dogovore, na primjer, o ovoj temi, kako zamišljaju finansiranje autonomne pokrajine Vojvodine, ali su sada okolnosti bolje inače nego što su bile pre 4 godine. U čemu? U protekle 4 godine Savez vojvođanskih Mađara je vodio u nekim trenucima tragikomičnu donkihotovsku borbu za sredstva autonomne pokrajine Vojvodine. Bili smo u potpunosti usamljeni. To bi sad, da sedi ovde neko iz Lige, rekao bi, ovo isto samo bi rekao, Liga je vodila donkihotovsku borbu, ili da sedi iz neke treće stranke, bi rekao isto to. Dakle, svi imate, položite pravo na donkihotovsku borbu, ali se ti rezultati te borbe, kako ja kažem, ne vidi, jer još nema rešenja kojima biste bili zadovoljni. Nije Liga nikad išla do kraja, nikad, znači nije bila Liga ta stranka. Pa ste išli do kraja? Išli smo, glasali smo protiv budžeta. Jednom ste glasali protiv budžeta. Zbog toga smo kažnjeni izbacivanjem iz 2 lokalne samouprave. Nismo mi bili ta stranka koja se predomislila na pola puta. Ali niste rekli doviđenja, vladajuća većina, mi ne želimo više. Je li tako? Pa zato što... Generalno. Pa nismo rekli, zato što nije bila namera. To idem do kraja. Zato što nije bila namera da se ruši vlada, ali je bila namera da se ide do kraja i da se principijalno radi ono što se govori. Mi smo rekli, ako se ne usvoji taj amandman pre 2 godine, glasat ćemo protiv budžeta. To je rekla i Liga u početku, pa se predomislila. Ali to sad nije bitno. Bitno je da sada imamo i Demokratsku stranku i Ligu socijaldemokrata Vojvodine kao saveznike. Ili se nadam da će tako biti, na to ukazuje ova rasprava o izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu. Sada će okolnosti možda biti srećnije za definisanje zajedničkog stava, i ovo govorim zbog ovoga što ste pitali, da li postoji konsenzus. Mi smo otvoreni za postizanje konsenzusa, do sada smo bili usamljeni, ajde da vidimo da će sada biti drugačije, nadam se da hoće. Ili je većina za ovo što Dveri najavljuju kao akcija koju pokreću od srede, a to je pod nazivom kome treba autonomija. Dobro, za to su potrebne izmene ustava, znači ustavna revizija. Mi ne govorimo o tome da trenutno da želimo, ne znam, veći stepen autonomije, naravno da želimo, ali mi gledamo šta možemo da postignemo dok je ovaj ustav na snazi. Imamo još manje od minut do kraja emisije. Ako se ne varam, za 4. oktobar, to je već sledeće nedelje, su najavljeni predlozi vojvođanske administracije o prevazilaženju problema sa ukidanjem 22 nadležnosti Vojvodine od Ustavnog suda nedavno. Da li znate bar jedan primer da nam date kako će se prevazići bilo koji od ta 22 problema? Čuli smo, ne računajući kancelariju u Briselu, to već smo čuli svi da će se rešenje tražiti na tragu kancelarije, a ne predstavništva i tako dalje. Ali dakle, da li imate bilo kakva gotova rešenja u ovom trenutku danas ili moramo... Ja taj materijal nisam video. Ono u što sam ja ubeđen jeste da bi najbolje rešenje bilo da se izmeni zakon o nadležnostima Vojvodine, taj omnibus zakon, čiji delovi su stavljeni van snage odlukom Ustavnog suda Republike Srbije, i da se vidi kako možemo određene odredbe da preformulišemo u Narodnoj skupštini da bi Ustav bio poštovan sa jedne strane, a druge strane da bi građani Vojvodine ipak mogli normalno da žive i da uživaju ona prava koja imaju po Ustavu Republike Srbije. A šta mislite, da li bi bilo bolje da su te predloge da su formulisani u Skupštini Vojvodine, a ne u vladi Vojvodine i radnoj grupi, u kojoj ipak sede predstavnici svih partija u Vojvodini?
To je sad pitanje da li će taj materijal ići na Skupštinu Vojvodine. Ono što je izvesno, nažalost... Ja govorim o formulaciji i predlogu, a ne od gde će ići materijal. Pa dobro, ali konačno reč će možda dati Skupština Vojvodine. Ono što je suština i što je sigurno da je još uvek, nažalost, Narodna skupština Republike Srbije jedini zakonodavni organ u državi. Hvala. Hvala što ste bili gosti emisije 1 na 1. Hvala vam. Bila ovo emisija 1 na 1. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.